Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft proživljavanja. Sa mnom je moj drug Stefan. Pozdrav! On će s vama pričati preko Skype-a. Znači, u prošloj epizodi smo mi napravili tu kućicu, napravili smo krevet. Ovdje smo napravili, ispekli mesa i napravili crafting table. I našli smo trsku i dosta radili stvari. I sad ćemo ići u rudnik. Ovdje je nigdje bio rudnik, sjećam se to dobro. Pitanje gdje je? Samo vidim sand. Nema nigdje ga. Gdje je? Ej da, stavili smo trsku. Baš ja nisam mogla da verujem kad sam vidio odmah trska. Što može da veruje. Evo ga rudnik taj. Au. Ovo kad bi ja nešto uvijek. Kako će mi ići u rudnik onda? Nikako. Ne znam kako će. Evo ga. To je štalkovi. Biće akcije. Možda ću imati skyblock, ne znam ja. Ne znam koja je verzija, ostavite komentare koja je verzija skyblock. Iron, jej. Prva ruda, čem nije prva ruda je kamen. Auto dolazi. Koliko je ona imamo? 9 ćemo imati. Imam puno uglja. Ja se planiram ću da pravim veliku kuću, to ćemo raditi u 5. epizodi, eto. Možda i u 12. Tako ću dugo pripremati stvari. Ali neću baš mnogo praviti kuće, ali će biti dosta veće. I kako bi se vratio, ja ću pratiti torčeve. To je baklje. Aha, onda ću ovo ide u krug. Kamion. Tako nešto, ti ništa ne pričaš. Pa gledam nešto ovdje za YouTube. Još irona. Idemo, ajde, kopaj se. Koliko je irona? 19. Ide sam skloniti baklje, da sam ovo. I da se bude ovo.
29 pa je naš. Kameni moć treba 5 udara. Ovako. I evo me ljudi, počeo sam nazad. Pogledaj koliko je ovo se treba ući u kuću, spavati. Ajde ovako noć pauze. O, ljudi mi nekad prozor. Dođi ovamo dole! Se bojiš da se fajtaš, a? I otišao mi je drug Stefan. Nije pukao moj net. Samo trenutak. Idemo. Eto tako. I pretvorit ćemo sve u daske. Biće možda dovoljno 32 za pod. Bićemo skupiti još možda na svaki slučaj.
ovako radimo, ništa nije teško. Teško skinuti njega na kolbu. Čekajte. Sad vam napišem nešto. Eto. Idemo. Eto. Stavite da budem van mreže, samo trenutak. To smaraju me oni. Snimam klip. Kako je to način? Ova epizoda je možda malo duže trajala, a možda i mnogo. Ja sam ovo da napravim još jednu, napravim sekir. Pa šta maji? Čuti Nemanja. Čuti ljudi moji braće. Ajde učutite. Sad će doći ljudi. Smaramo porodica. Sad ću da ga gađam ovime posle. Jo, što mi smara porodica. Idemo. I to je to. Nešto. Nešto je sve što se tiče ove epizode. Hvala što se volim. Vidimo smo nakon aj ponoć. Ništa je, to je to što se tiče ove epizode. Beži! Brate, ništa je, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što se gledali, vidimo se na kanali. Poz!